Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Prepuštam vam supruzi i sad će vam ona reći o čemu se radi. Kao što vidite, imam nešto pred ovom, opet neke kutije, dvije. Pitate se šta je to? Ovo je jedno fotoprinter, a drugo je papir za njega. Tako je. A sada idemo otvarati polako. Da. Znači Canonov fotoprinter. Točnije Sharpie Comfort Compact, zapravo fotoprinter selfie CP1300, tako se zove punim imenom i prezimenom. Rekla bi, ovo je papir to što vidite. Tu nema šta posebno govorit. Papir kao što se fotografiraju fotografije putem fototiska i sve. Evo, moja supruga se prvi put susreće sa ovakvim vrstom printera. Evo ga, ovako, sada ja idemo imao otvoriti fotoprinter. Malo, sada. Budem ja, ajde. Čekaj. Znači, kao što smo rekli, garancija. Garancija. Eto, sa pečatom Kodaka. Upute, još jedne upute velike. Da, nama to neće trebati jer ovaj put ja sa tim printerom znam raditi. Znači, ovo je njegov dodatak koji će se koristiti. Samo gledam da li ima gdje, jer je on i na putem Wi-Fi-a se spaja na... Znači, ovo... Da li ima gdje kakav kod. Tako da je. Da se može skenirati. Rekao to obično na zadnjih stranici upute ima, ako ima. Dok moja supruga... Mislim, trebalo bi imat sad. Nema. Dok moja supruga... evo imaš tu nekakve kodove. Aha, QR kodove, dobro. Znači, sam uređaj dolazi sa svojim adaptorom. Da. To ćete sve vidjeti, ja ću vam... Tu je još jedan. Da. To. Znači, evo da... Ja se... Vadimo glavnu zvijezdu. Vadimo glavnu zvijezdu koja se da... Da, evo sad ćete vidjeti, ovo je za... Ovo je zamotano u puškajući papir. Da, ovo je njegov punjač, znači on će biti uključen u struju. U struju, znači svi koji imate doma Canonove uređaje. Inače, Canon, najjača marka što se tiče od samih aparata, imaju dobre stvari. Imaju dobre stvari. Ovo se vidite gore jako, jako, jer ima gore ekran. Koji osjetljiv, ja mislim čak i u dodir, ako se ne varam. I sad ćete vidjeti kako što, gdje, kud radi. Tako. E sada ovako. Ovo ćemo šiknuti, što nam treba. Evo, ti sam malo igra s putstvima. Ja ću malo tražiti, da. Jeste. Inače, kupili smo ga u Instaru. Tako je. I jako puno košta. Sve ukupno oko 180 eura. Imamo USB. Zapravo ja vam neću baš puno o njemu previše pričati. Zašto neću previše pričati? Zato što sam ja eto imao prilike u njemu, s njim raditi. Tako da jednostavno, eto. Jedina stvar koju smo zaboravili napraviti je ta da dopeljamo negdje struju. Da.
Ali ja ne nalazim nikakav, ovaj, aha, je valjda na njemu bi trebalo biti nekakav QR kod, da vidimo. Malo smo zeznuli motku, ali dobro. Da vidimo šta to imamo. QR kod. Skeniraj. Evo ga, dragi ljudi, sad ćemo priključiti i kabel. Znači, za takvu vrstu printanja nam treba kabel. Ništa, ovo je samo kod od kabla i ničega drugoga. Ne vidim da li tu imam šta, kakav kabel, kakav USB. Tu nemaš ništa. Nema ništa. I sada da ćemo se morat sami snalaziti kad ćemo naći. Naći ću ja njega brzo jer je poznam te programe. Evo, mene opet u kadru. Znači... Moramo to ovako. Ovako ćemo. On se ide preko Wi-Fi-a i onda moram isključiti ovaj Wi-Fi koji ima. Ja se on, ja mi se spaja putem toga. Je, ali za njega moraš imati program. Da. Ne ide ti to tako. Ajde, kad imamo taj dugačak kabel, tak. Evo, ja ću vam ga okrenuti prema vama. Okrenut ću ga prema vama da vi vidite di šta kud. Znači, mi ga tu palimo. Ja moram struju. Znači, dobro. Evo, znači, evo da svi vidite kako će to raditi. Znači, ja ga samo malo. Čekaj, tu nema ventilacija. Samo malo, samo malo. Čekaj, samo malo. Tu je. Samo malo, nešto, evo sam... Dobro, spojio sam, ha? Dobro. Ako na njemu... Ne, samo cma. Mislim da ima nekakav gumbić na njemu. Da traga prije nego što ga... Ne, to ti je za papir. Aha. Čekaj sam malo. Evo ga. Upalili smo ga. Ekran možemo podignuti. Ovaj dio staviti treba. Dobro. I znači... ok, dobro. I znači mi ćemo... Ovaj dio ide tu. Da mi malo to bolje vidimo. Što i kako, samo malo. Moramo to sve nježno. Open, dobro. Znači, s jedne strane ide papir, a s druge će on izbacivati. I otvorimo mu ovaj. Znači, kao što ste vidjeli, tu je za SD, ovaj SD kartica i sa strane je za ubacivanje memo
stika ili ko šta hoće. Ja ću mu priključiti ovaj dio koji jeste, samo malo. Preko kojeg se izbacuju papiri. Tako je, samo malo. Samo malo. Ništa se ne... Aha, moramo ovo odmaknuti. Ovo moramo pomaknuti. Ovo sve moramo pomaknuti. Opala. Ajde. To ide ča. Da ja sad to vidim kako to ide. To ide tako. Znači... Ma to mora tako i... To nisam još dobio. Znači tu mu papiri ne idu. To ćemo... Tu ne idu. Aha, to je ventilacija, ali da. Dobro, okej. Okay. On znači, on je s prednje strane, samo možemo naći njemu utrnu, da se i ovo diže sve malo. Da je tamo se ne diže, to je fiks. Aha, diže se sve maketi. Samo malo, onda je... samo malo... ja se ispričavam, ja sam radio na njemu, ali nikad nisam imao svoj vlastiti printer i sad me to malo, gledajte, frka. Kao da se sve to diže. A zar bi? Ne bi to volio potrgati to tako. Tu idu papiri. To. Mislim da ne. Mislim da ne, da to ne ide tako kako se ovdje. Evo tu vidiš, ajde da vidimo kaj ima onda tu ispod. Aha, tu idu boje, vajice. Tu idu vajice. Tu idu vajice, dobro, to ćemo... Tako, onda ćemo vidjeti kako open, a kako ja sam. Jel ima kako ulazi to unutra? Evo ti ga. Onda te valno. A kuže što on... Nije mi jasno...
Čekaj, kako bi ulazio? Ono. Tu idu valjice, tu mi je jasno. Kaj onda ide cijeli ovdje? Ne znam da se ova plastika skida. U tome je što se. Evo ti kako bi on trebao stajati. Da, ali to je... Uvijem da se ta plastika skida kada je bitno. Ili ne. Koliko mislim... Čekaj, ovo se otvori. To se otvori, to sam skužio. Čekaj, onda malo... Mislim da se još ova donja plastika... Ne, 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 možda... Nekako... Možda... Povući. Nekako stavljaš, umećeš papire unutra. Mislim da tu ide papiri. U to. Open, čekaj, open, samo ovo. Tu idu papiri, da, ali... Samo malo... Da on ne ide ovako. Da, to je sad to gotovo rješenje. A kako doći do papira? Kako papir staviti? Kako idem? Ajde ovako, daj mi drugu kutiju. Daj mi onu kutiju sa... Papirom. Da, da vidimo kaj ima tu. Čekaj, evo se... Dobro. Ujebaj ti. Aha. To. Ja mislim da ti on ima nešto već unutra u sebi. Opa. Vrdeno. Aha, dobili smo dvije boje. Evo ga. Dobro. Samo ti se lagano... Podigne gore sa prstom. Dobro, još bolje. Što je okay, to? To smo riješili. Dragi naši, bez ljutnje. Znači, ja ću... Otvoriti. Ja ću otvoriti... Ovo ne je igra. Ostavio dvije boje. Boje. Da je kako ide. To ide. Manja ide dole, a velika ide gore. Ok. Aha. Dobro. To smo odgonetnuli. To se ja mislim najprije moram...
Ovaj. Evo ti prikazano ti kako ide. Mali bi šta išao prema... Onda to ovako. Ne. Ne bude ja da ja njega. Gas. Ne ide. Najprije ti ide ovaj, onda ti ide ovaj. Gledaj šta piše. Check the link chest size. Make sure the size of the link matches the size of paper you will use. Kaj onda ide jedan i drugi? Mislim da bi trebalo, da. Load the link chest. Insert the link into the printer in the direction of the arrow the case until it clicks into place, dok ne sjedne, pogurni ga dok ne sjedne na mjesto. Aha, ovak bi ono trebao ići nekako. Daj, čekaj. Moraš pogledati ove, ima tu ove... Da, capice. Capite. Na, čekaj, daj ovako, da ovo zatvorim. Daj, daj, ja se okreni ga k meni. Znači imaš tu, gle. Znam, vidim. Imaš tu. Čekaj. Ovo bi trebalo ovako. Aha, ovak ide. Samo na ovaj drugi dio. Mislim da ne. Gle, Gordino. Ne. Jer gle, ovaj ti je dio, sumnjam da ide. Gle, ova bijela plastika ti ide na van. Vidiš. Čekaj, samo malo. Onda bi na ovu stranu trebalo nekako. Jer bi ova plastika bijela po tome trebala ići van. Izvana, samo malo. Gle, jer vidiš da ti tu utor, gle. Čekaj, onda ovak ide. Ne, čekaj. Ljubavi, ovaj utor ide u ovaj utor. Tu moramo nekaj stisnut. Kužiš, ti imam tipak jedan. Aha, evo ga, ovo se podiže. Da. Samo ti makni prst, jer ja pojeg. Čekaj, pa moram... Čekaj, da li on... Ne, to je film. Samo vidim, nekaj. Nešto ti drugo štima. Samo malo, da makni ruku, molim te. Dobro. Čekaj. Da ga iskopči. Da je nakon ovo ispod, da ne bi to slatko se srušilo, pa se... Dobro. E sad moramo nekako ovaj film zaštititi. Jedan smo... Višak otvorili kad si mi rekla da ide jedan i drugi. Ovaj nekako vrati nazad u kutiju. U ovo. Evo ga, dragi naši. Uspjeli smo ga osposobiti.
Znači, vraćamo struju nazad. Da, budemo ga još umotali, pa ćemo ga metnuti u kutiju. Znači, palimo ga. Dobro. Da onaj plastični dio stavi. Hoće. I sad ćemo uzeti... Jedan se samo... Da, jer tu ima 108 komada. To sam komada, znači otvaramo ga. Da, tako, eto bi želo najbolje, da. Jesu se ordinalne rečice potrgli? Dobro, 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 sve što ima. Što si rekla da dižemo ovo? Ovo, da, nježno samo. Dobro. I ovo... Mislim da se to ne diže. Da to ide ovako. To. Čekaj, kaj onda dio putuje? Aha, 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 kužim, kužim, kužim. Znači onda bi trebalo po svem sudećem ovak nekako ići. Da. Ok. Po tom sudećem palimo. Ponovo, i sad ćemo vidjeti što će nas tražiti. Da, palimo. Ha, Bože moj. Palimo Canon i sad ćemo vidjeti što nas traži. Znači, Wi-Fi je upaljen. No, sad znači, to svoje boje napravi što treba. Znači, boju sad podgrijava na nekih... dobro, mi ćemo vidjeti sad tu kod Wi-Fi-a šta će nam reći. Connecting settings... Connecting settings... No, da imate nešto... Aha. Ali za njega treba program, jer preko njega određujemo. Znači, samo malo ljudek i sad ćemo se mi snaći. Znači, on je negdje memory card, da. Znači, ja prema... Download Canon Print Intact. Znači, imamo na... Sad ćemo vidjeti samo treba. Sad ću ga ovaj čas. Jel ima da? Sad samo malo trebalo biti na... Ovo biti... Na kutiji... Bi trebalo biti... Poveznica. Ako je... Ako je... Ne vjerujem baš. Je! Dobro. Evo, tu ti je. Okej. Okay. Dobro. Instaliraj, samo ću ga instalirati. Tako je, i morat ćeš otvoriti račun. Znam. Mislim da ćeš...
Slažem se sa svim. Da. Ponovno. Da. Okay. Ok. Pri upotrebi aplikacije. Dobro. Dopusti. Da. Dopusti. Next. Dopusti. Yes. E sad, ovo je uključeno. Dobro. To probaj izaći iz tog svega van. To je štednja baterije uključena. Ništa, yes. Gle. Onda no. Search. Search, da. On me njega morao naći. Nije, vemo ga. Srkim samo malo dok on se obavi da ga nešto ne... Da se on automatski izračuna spaja. Mislim da da nije trebalo za njega. No. Ako se pomoću Wi-Fi spaja, ne znam da li se ja mogu, moram s interneta isključiti da bi ga... Da. Ništa. Čekaj malo da vidim. Gdje si? Ako ga nema, probaj ga onda. Čekaj. Ovako ću ga. Samo malo, nema ništa dirat. Wi-Fi ponovno uključim. Dobro. Samo moram preko ovog sad mobilnih podataka. Da vidimo. Zašto me povezuješ automatski na... Dobro, pogledaj ga, možda je drugačije povezan. Izađi i pogledaj ga je našo. Nije ga tražio srč. A da li je on u tom dijelu konekti držan neki? Samo malo da vidim... Da prvo možda je stisno, da vidim kaj će se desiti. Okej. Okay. Add switch. A ne, ipak moram registrirati. Not found. Select type. O, majko mila. Direct. Bija wireless router. Čekaj da vidim. Nemamo negdje možda da vozim ko spremim. Nema tu ništa. Da vidim šta je tu. Ne, to ništa. Samo malo da vidim ovo. Ne. Auto connection. Šta je onda ovo, majko mila? Evo ga, prepoznao ga. A ne, to je ovaj... Koji? Direkt, čekaj, koji je? To je ovaj drugi prepoznao sam. Da, on je veliki printer. Nije ovaj M28. Da, ono nije, ono je HP, ali nije Canon. Da. Ja ću pogledati... Čekaj da mi... Ništa. Yes. No. Da im kaj će se desiti ako vas stisnem print. Ništa. Aha. Postavkama. Čekaj. Ne, to otvara web pretraživač. Čekaj, verzija, Canon Print, ok. Smartphone settings, Wi-Fi da vidimo. Ok, to? Ne. Čekaj, onda bi tu trebalo Wi-Fi connecting. Samo malo. Samo malo. Disable.
Ne ide. To je sad uključeno. Probaj ga sad naći. Jer on mora, čekaj da vidim, joj, jel ima tu hrvatski? Nema. A dobili smo dvije ovako knjige? Ne, samo jednu tu, veliku. Bumo sam da se našli, ajde. Sve će to biti u redu. Aha, sad sam ga tek pokrenula na pravo. Next. Ok, evo ga našlo. Setup. Jesi. Čekaj. Ali mislim da ti trebaš nešto stisnut. Does your printer have a button? Da vidim šta ćeš stisnut. Evo ga. Pokrenulo se. Da vidimo next. Učili ga. Pronaći. No. Ništa, kancel. Čekaj. Nope. Da. On nema nikakve pomoći. Nema, pazi, nema. Ne vidim što će se dogoditi ovdje. Aha, moraš stisnuti ovo samo malo. Yes. 3 sekund. Čekaj malo. Ovakav se zvuk, ovo se treba nešto pojaviti na ovome. Samo malo, tu sad nekaj sam našao. Samo malo. Next. Nema tu niš. Tu nema back. Balance setting. Ima printera, tu nemamo ništa, ni resi, ajde tu ću ga resetirati. Ok. Probaj sad. Čekaj malo, sad ću ga isključit. Ma neću to dosadam si. Dobro.
Čekaj, ne mogu. Aha, te drži tu. A da pogledaš kod sebe Wi-Fi, ili je možda negdje vidno? Ja mislim da on radi. Ne. Direktno me spaja na ovo. Na šta na ovo? Pa na naš. Aha. Disable. End. End. Disable. Disable. Okay. Ili možda pomoću ovoga, vidim da će se dijeliti veza pomoću Bluetootha, ali mislim da ne. Piše Wi-Fi. A dobro, pali Bluetooth dalje. Ne. Ne. Preko ovog ne. Enable, da vidim ovo. Tu sad trebaš po ovome valjda. A to su ti samo... A probaj, connect. Direkt samo malo. Ovo. Da, prema pomoću. Wi-Fi bi trebalo kužiš na to. Back. Direct connection da vidimo. Šta će se sad dogoditi on? Nije ništa našlo. A gle, ima password. E, to sam ja nula. Da, ali meni se ništa ne... Okej. Okay. Ništa ne, ne pojavljuje. Vežan, no... Ovdje probaj tamo u... Samo malo, da vidimo ovo. Wi-Fi. Da, ovdje ne vidim. Nije. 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 Čekaj. Nađite QR kod, da vidimo će li preko ovog te spojke, ovdje si sad, di je? Evo ti kutiju. Nekaj sam te našla prošli put. Neispravni QR kod. Kad bi imao bilo na... Da imamo krivu aplikaciju. Opa, koja ti... Da ne kažem šta...
Čekaj, možda na ovome. Tu nema ništa. Sad ćemo vidjeti ovo, trebalo bi biti ovo samo treba. Onda neispravnu aplikaciju imamo. Ovo ću ja deinstalirat. Ali čekaj, ne moraš ga deinstalirat, Ljube. Čekaj, kažem print lako ja nađem ponovno, samo da vidim, možda ima druga aplikacija. Jel ovo nije normalno da samo malo? Sad će nam da baš nas... Canon Print Inject Shelpy. Čekaj, Canon. Čekaj. Evo ga, našla sam. Ali nije to. Sad sam ja nešto našla. Evo, nije to. Ulazim u Wi-Fi. Okej. Čekaj, sam malo. Connecting. To. Pa di si malo. Evo ga. Aplikacija za stvaranje i spremanje izgleda pomoću slika pohranjene u vašem mobilnom uređaju. Samo malo. Photo Lion. Aplikacija stvaranje, samo malo. ISPI za Shelpy Canon Print Inject Shelpy. Samo smanji to, nećeš si šefa probuditi. Pa mora se instalirati zasebno. Za CP1300, CP1200, CP910 i CP900. Znači, najprije ide ona prva šta je bila i onda ide dvije moraš imat. Jel ti drugačije neće? Ovo ništa. To je prva. To je prva. A druga je ovo. Imamo instalirano sad sve valjda. Printer. E, sad ćemo vidjeti šta će biti. Idemo nekoga. Tu su slike. Sada idemo gri. Dopusti. No. Gri. Printer. Start. Za sada gri. Aha, meni je dopustio. Okej. Meni je isključen. Dopusti, next. Dopusti. Yes. No, search.
Nemam veliki problem. Ne bi se je... Ali si zaključio. Ko ne? To mi treba tako. To je to. Istina, a šta je istina, ne znam. I to je to, da. Meni... Gdje ga ja upisujem, jebote? Znači, sve sam pronašao. Da, imao će li sve biti sad. Setup, ništa. Direkt. A nema taj direkt? Vija. Vija, dobro. Direkt konekti. Da. To je odključeno. Okej. Search. I kaj nam traži? Aha, moramo ga spojiti. Eko paru ljubav kanal. Password. Vrlo, imaš password da mi imaš da vaje se ovo? Password samo... Ja mislim... Ne, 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 ne. Čekaj, kak se dođe do... Ili on to... Čekaj, imam ga ja ovoga u... Ne, sad gledam koji je broj tu iz tipka. Sad sam tu zakačen. Ovo je sve pređeno. Ovo mi sad brinje password. Ovo, tu sam. Na ovoj slici. Tu si si bio izbrisao. Tu je, mislim, od njega bio password. Mislim da ne, ili je pod reko par. Vidi. E, samo malo. E, password gledaj, ti je... Gledaj, vidi. Dobro. Password, sad ću ti reći koji ću. Ali ne znam... Password ti je onaj dugački broj. Je, tako je, ali ja ne znam kak se on odključava. Okej. Okay. Evo, samo malo, samo malo. Čekaj. Meni. Samo malo. Znam da si mi ne... Aha, tu se dobio brojke. Evo samo malo. Ajde. Koliko ti treba, daj, ajde. Znaš kaj, odi tamo digni ADSL i fotkaj ga. Ma naći ću ja samo malo. A znaš koliko to je moj jebote? Više od pol godine. Ovo ide pola, gore još jedan, mislim. Evo ga. Piši ovako broj. M, 2M. Sad polako je to, sad tu moram. 2. 2. M, E veliko. Kako? 2, M, E. E. M, E. M. Da. M, E. Da. Da. Onda ide 2.
No. Z, ali veliko. Sve piše veliko. Dobro. Čekaj. Da. 36. Cri. Cri. Šest. Da. Onda ide GS4, GOSO 4. B. Gdje to go? Go, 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 go. Evo ti ga. G. S. S. Kao. Sisa. Četiri. Da. Četiri. I sad mi putujemo na... finish. Ok. Connecting, da vidimo hoće li se sad spojiti. E, sad molim Boga da se spoji. Mislim da moraš ga. Čekaj. Connecting. Ok. Nešto u settingu bi trebalo, ne, nije. E, čekaj, to sam negdje vidio. Čekaj. To je u redu. Neće se meni spojiti. Čekaj samo, a? Ili je? Ma kak' ništa. Stalno pokazuje da pokazuje. Sad ga pamim. Tako bi trebalo biti. Da li mi šta mi li... print. Canon print intact. Kaj je ovaj toliko? Refreshira. Wi-Fi setting, zašto neće? Čekaj, čekaj, da vidiš da ga je ovaj nešto. Roka krivo. Kaj to ako vrtiš? Nije mi jasan. Ne ide. To je pa uključeno. Da. Connected tag DV to display print. Ne znam. Tu je spojen, gle, na neko paru, jugu. Onda je on spojen, znači, mreža je otvorena. Daj, probaj ga... A na što da ga printam? Ne, probaj ga preko aplikacije da bi povući. Pa preko aplikacije je cijelo vrijeme. Samo malo, samo malo. Neće ništa radit. Samo malo. To ti se štednja baterije uključuje. Dobro, znam. No. Neće ga naći. Gdje ti je ta tvoja aplikacija? Foto print, ali mislim da to nije to. Čekaj, samo malo. To je druga aplikacija. Daj mi ovdje zvezni sliku. Prvi dan.
je, onda ipak preko one druge aplikacije, ipak ova nije dobra. Bila. A? Mislim da je s druge strane. Ne, ne kao rada. Više puta maže po papiru. Eto, dragi naši, proba je gotova. Proba je gotova, sve smo, znači ovako, aplikacija preko koje se veže, ali morate imati ovu drugu aplikaciju, mislim. Ok, gotovo. Čekajte, samo da, znači, zvuci. Trebate, znači, imati aplikaciju, najprije idete u aplikaciju jednu. I onda preko te aplikacije se spojite na ovu drugu aplikaciju. Dvije aplikacije morate imati jer drugačije ne možete, drugačije vam ne pomaže ništa. Da. To je to. Evo, malo se probudio. Da. Znači, ovaj printer može raditi na dvije stvari. Evo vidite utvar za SD karticu i otraga imate za USB. Tako. I troši se. I to je kao što ste vidjeli, sve smo lijepo poslagali. Evo, da. Naš smalac se probudio, moram k njemu. Da. A mi, eto da. Pa na pažnji. Gledajte nas u sljedećem videu, da tačerajte, lajkajte, dijelite, preporučujte i to je to. Da, a mi se vidimo u idućem videu. Šta drugo reći, ja ću vam malo ovo sve ukupno pofotkat. Dobro, neću vam ovaj kutije, to ste vidjeli, ali ove glavne dijelove, šta se s njim sve dobiva. Tako da, ako se odlučite na ovako nekakav izazov, eto, ekran se da podizati, znači da se, za naš posao će biti dobar. Tako da ono, dobijete dvije boje, znači žutu i valjda crnu. Jedino nikako nismo skužili kad ćemo znati kad boje ima, kad boje nema, ali dobro. Tako da, eto. Da. To smo mi nekakav moj nalaz, nekako umeđu nešto. Ah, dobro. Izvod iz matice rođenih smo kopirali. Samo da vidimo kako radi i to smo skužili da radi dobro. Evo ga. Pa čak mogu ti reći da nije ni loše sa takvim malim ono. Da. Tako da, eto ga. A mi se vidimo u idućem videu. Nadamo se da je. A do tada, lijep da. Pozdrav. Lijep pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9. 9. 9. 9. 6.
datum govorim, da se znam kad je manji. Mislim da. Da, je, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas, nadam s nama je. Pozdrav.